svima, dobrodošli na moj kanal. Drago mi je da me pratite. Ja sam Mirjana i kao što znate, uvek nastavim neki lep recept. Nalazim se sad u mojoj kuhinji i danas sam želela da podelim sa vama ovaj recept koji ću ja danas za ručak spremiti. Pa okrenut ću kameru pa pogledajte kako ja to sad pripremam. Šta je za to potrebno, to ću vam reći. Možete skuvati krompir, možete ga u ljusku skuvati, možete ga očistiti, možete ga u rerni zapeći, nije bitno. Znači ja sam moj oljuštila i stavila da se kuva, isekla sam onako u parčiće i sad ću vam reći šta je još za to potrebno. Potreban vam je ovaj kvark. Ovo je nešto malo onako gušće nego kiselo mleko. Ne znam kako se zove. Znam da ima u Lidl. Videla sam, zaboravila sam kako se zove nešto sa cheese. Cheese, ne znam kako se zove. Uglavnom, otvorit ću pa ćete vidjeti kako to izgleda. Znači, skroz je čvrst. Uzet ću ovo, uz to ide i jedna pavlaka, ali ja nemam pavlaku, pa ću bez pavlake napraviti, a vi ako imate kiselu pavlaku, možete slobodno staviti uz ovo. Znači, sve se promeša. Znači, treba nam ovako 500 grama ovoga. Ja sad ovo spremam onako za, recimo, 3 osobe, ali ok. Potreban je beli luk. Dva ona češnja, a ja nemam beli luk, imam ovaj suvi, pa ću upotrebiti ovaj suvi. Ovo sam kupila u nekoj tajlandskoj prodavnici i super, ne moram da seckam. On je onako prepečen i jako je lep. Potrebna nam je so. Ja sam uzela morsku so. Zatim sirće malo. Ovo je majonez i to ćemo staviti malo. Ide biber, znači biber, ja ću ga malo samleti. I treba sveži zeleniš, znači celer, peršun, luk sam evo spremila ovako dva. I ovaj jedan luk sam spremila. Iseckala sam i crveni luk, ovako, pa ću sve to posle iseckati. Imam papriku seckanu, crvenu, i to ću iseckati, i krastavac. Pa ćemo to sve, okrenut ću kameru, pa ćete vidjeti kako ja to radim. Znači, krompir sam stavila da se kuva i spremam sad ovaj kvark koji ću staviti ovdje u činiju i sve ove seckane stvarčice sipati i izmešati i napraviti onako kao neku remuladu za ručak sa krompirom. Vi naravno možete uz to i salatu neku i može i meso ako želite. Ja ovog puta neću stavljati meso, samo ću staviti krompir i to će biti kao dodatak krompiru. E sad, okrenut ću kameru da vidite kako ću ja to sve da iseckam i kako ću napraviti ovaj kvark uz krompir. Šta mi je još potrebno, to ću posle spremiti za salatu. Uzet ću ovu ledenu salatu, ona mi je najbolja. Imam još krastavac i luk, pa ću i to iseći kao salatu i može paradajz ili ne znam, eto. Znači, ako imate friške zeleniš, peršun ili nešto tako, možete staviti. Ja sam uzela ovako iz teglice, znači to uvek kupim i meni ovo sve lepo miriš. Možete i oregano da stavite.
ovo super miriši, ovo je peršun, a ovo je neki nešto sve mešano. Znači, samo što je suv, ja nemam momentalno friški. Okrenut ću kameru pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Ja ću ovo sve lepo da iseckam, onako sitno, i dodat ću ovaj kvark u mojoj posudi i napravit ću kao nešto onako kao jogurt ili kiselo mleko i dodavat ću ovo povrće i moje začine sve. Tako da vidjet ćemo kako to izgleda na kraju. I eto, ovaj ručak je jednostavan, brzo i mislim da ovo svi vole i ima lep ukus. Moj muž naravno voli šnicle, ali ja sad ovog puta rekla sam da neću praviti ništa sa mesom. Možda se speku viršle ili neka šniclica, može belo meso, nebitno. Kao što sam rekla, krompir možete staviti u rerni sa ljuskom i onda je idealan, ali ja sad nisam htjela pošto mi to duže traje, a ovako se skuva za 15 minuta krompir. I uzet ću ovaj beli krompir što je onako mekan i brašnjav, tako da ajde da pogledate. Evo, ja ću početi sa ovim lukom. Lepo ću to sitno da iseckam, da ne bude krupno. Isto tako i ovaj drugi luk. Ima da ga iseckam. Isečem. Ako imate ovaj mladi luk, super je. Pogotovo ovaj zeleni deo je dosta bitan. Ide brzo. Evo, ja ću još malo ovo da iseckam, da ne bude baš krupno. Lepo miriši. Vjerujte mi da je ovo i zdravo, i brzo, i lepo. I sve ću staviti sad u činiju, to ću sve zajedno staviti. Znači, neću odvajati ništa, poslije ću samo dodati ovaj kvark. A taj kvark je kao kiselo mleko, onako gust, kažem, treba pavlaka uz to. Ajde, i krastavac ću iseći, ali ću ga isto sitno, koliko god sitnije mi je lepše. I ja ću to sve ovako lepo iseckati. Papriku ću iseckati skroz sitno. Znači, što sitnije, neću sve, ovu ću ostaviti za salatu. Samo ću još jedno parče iseći. Ovaj ručak, recimo, je jako lep, lagan. Ne moramo jesti svaki dan nešto kuvano, teško. Ovo je baš onako za ovo neko vreme. Znači, ko drži dijetu, možda ne želi da jede teško, ovo je idealno. I brzo se spremi. I ja sad gledam ovu papriku da isečem skroz sitno. Ako imate možda nešto još od povrća, možete slobodno dodati. Znači, što više, možda je i bolje.
Evo, ja sam sad iseckala i stavit ću sve u moje posudi. Sad možemo da pređemo na ovu remuladu ili taj preliv. Za krompir ja ću uzeti ovaj kvark. Znači, povrće sam isekla, evo sve ovde. Sipat ću ja ovaj kvark. Evo vidite kako je on onako gust. Sve ću staviti. I samo uzmem kašiku. Ja sa ovim kvarkom, to je kao sir sitan, ali skroz ovaj, više nešto kao kiselo mleko, da kažem, nije baš sir, ali s ovim pravim i burek. I evo, ja sam sipala u činiji, malo ću ga sada ovako izgnječiti i stavit ću soli, znači onako po ukusu, vi možete možda i vegetu, ja ne znam, evo, recimo da za sad ovo, ide biber. Onda ću staviti beli luk, ne znam sad koliko, ali evo vidite, beli luk je ovako u kesici i izgleda seckan i prepržan. Ja ću staviti ovako jedan malo, evo, dosta je. Ovo je super, ja kupim u tajlandskoj prodavnici i uvek mogu da da kupim i ne moram da ga ljuštim. Zatim ću staviti peršun, a vi ako imate frižak, bilo bi bolje. Evo ovako, ovako ću staviti, znači neću previše. I ovdje imam druge, kao, ne znam kako se to kaže, ali drugi zeleniš. Ovo je, evo. Tu ima i drugi stvarčica unutra i promešat ću prvo. Evo pogledajte, sve sam promešala. Probat ću samo da vidim kakav je ukus, da li je dovoljno slano. Može još soli. Evo. Dodaću sirčeta. Vrlo malo. Evo, dosta. I stavit ću ovog majonez. Neću puno. Evo, dosta je. I to ću sad sve isto da promešam. Još ću malo staviti ovog zeleniša. Mislim da nije dovoljno. Evo, pogledajte. Sad ću probati opet da vidim da li sam dovoljno soli stavila. Stavit ću malo vegete. Mislim da vegeta nekako mu daje više ukus. Evo, stavit ću ovako jedno ovo.
i promešat ću. Nešto mi ova sol nije baš nešto slana. Morska sol. E, sada ću probati. Sad je dobro. I dodajem ovo seckano povrće. Znači, sve ću staviti. I sve ću promešati. Super izgleda i lepo miriši. Ovo je za letnje vreme idealan ručak. Kad je toplo, onda baš lepo ovo ukus dobije i lagano. Evo, ja ću sad još jednom probati. Super je. Još da ima pavlaka, ali ja nemam pavlaku. Meni je krompir još, meni se krompir još kuva. Evo, pogledajte. Mnogo je lepo. I ovo će biti dodatak kuvanom krompiru. Znači, super. Ovo može da stavim sad u frižider, mogu da stavim sad u frižideru dok se krompir ne skuva. I posle ćete vidjeti kako ja to serviram. A dotle ću napraviti salatu. Evo, salatu sam isekla, ovako ću seći komade i opraćuje, što mi je bitno. Prvo da je malo isperen, ne volim kad kupim salatu da je ne operem. Ja ću je samo isprati jer bojim se da nema možda neka mušica ili nešto, pa volim salatu ovu da isperem i nekako je onako sočnija kada je posle napravi. E sad, treba da iscedim ovu vodu. Eto, to sam oprala. I sada ću da iseckam krastavac. Znači, ovako kružiće ću staviti. I paradajz treba da uzmem, nisam uzela. Možete i rotkvice. Znači, stavljam ovdje u salatu. Ja sam malo haotična kad pravim ručak, nisam baš... Evo, stavit ću i papriku. Znači, papriku ću iseći ovako u ovim sitnim kriškicama. Ništa specijalno. E. To imam još jedan ovaj mladi luk i njega ću da isečkam. Imate u Lidl sada da kupite stvarno od povrća, imate i mladi luk. Ako imate Lidl, super. Ako ne, potražite ga negdje u supermarketu. I imam ovaj crveni luk, još jedno parče. Ostalo mi je i to ću sad isto da iseckam. Ovako u ovim kriškama. I
stavit ću to isto u salatu. I možete, ja sam oprala dva paradajza, ako želite još možete i masline dodati ako imate. Ja isečem uvek ovo i samo ću ga ovako u friškicama seći. Tako da, ovaj paradajz je malo nešto tvrd, ali je ukusan. Uzala sam u Neto, juče sam bila u kupovini namirnica, jer kad smo došli sa odmora nismo imali ništa. Ja sam pokupovala i voće i povrće, tako da sad imamo sve. Eto, moja salatica je gotova, jako je svašta ima i zdrava. Sada ću da operem, da sklonim ovo sve sa stola i vraćam. Salatu ću napraviti sa ovom kesicom, pošto sad nešto žurim. Sipat ću ovu kesicu unutra. Mislim da će mi jedna biti dovoljno. Stavit ću sirće, malo sirće i maslinovo ulje. Dovoljno. I biber mi treba. Znači, uzet ću ovaj biber i to ću isto da dovoljno stavim. Šta mi još treba? To je, uzet ću ovaj voće. Ovo je nešto slično, onako mešano sa i sirće i svašta ima unutra. I ja ću to dodati. Malo ću sipati ovdje sada vode, hladne naravno, vrlo malo. I promešat ću sve zajedno. I sa time ću moju salatu začiniti. Okrenut ću kameru pa ćete vidjeti kako to izgleda. Evo, ovako izgleda to za salatu. Znači, sve sam stavila što je potrebno. Ovo je taj kvark koji sam spremila. Samo da je bila pavlaka, bilo bi mnogo, mnogo lepše, ali dobro, ja volim pavlaku, pa zato. Evo, i moja salata je seckana. Ja ću sad ovo da sipam u salatu. Sve ćemo staviti. I promešat ću. Salatu možete uvijek ovako da napravite na brzinu. Kupite ove gotove kesice. Ja ih kupim isto u Lidl. I ja sam gotova. Sačekat ću da se krompir skuva. I servirat ću. I evo, moj krompir je gotov, stavit ćemo nekoliko komada, znači krompir je skuvan i stavit ću ovako na moj tanjir. Skuvala sam dosta, jako je lep, mekan. Evo, to je za jednu porciju. I stavit ću ovaj moj kvark na krompiru. Pokrit ću ceo krompir ovako. Dovoljno. I stavit ću s ove strane još salatu. Verujte mi da je ovo jako, jako, jako ukusno, a nije pretrpano. Lepo.
lepo izgleda. Evo, moj ručak je gotov za mene. Moj muž kad dođe kasnije, njemu ću isto tako servirati. Okrenut ću kameru pa možete da pogledate. Evo, vidite kako to sad lepo izgleda. Preukusno. Ja sam krompir, naravno, kuvala, stavila sam soli. I evo vidite, salata je začinjena, može tu još neka maslina i ovo je ovaj moj kvark koji je predivan. Nadam se da vam se dopao ovaj recept, ako vam se dopao, probajte i brzo ide. Kao što vidite, ja sam neki 20 minuta, nije ni toliko trajalo, krompir sam naravno stavila pre toga. I sve sam lepo iseckala i brzo sam sve spremila i sada ću da ručam. A nadam se da vam se dopao i vi probajte ovo, oduševit ćete.